Moj naredni gost je čovek koji ove godine obeležava više od pola veka novinarskog rada, 56 godina književnog rada. On je nagrađen za 2018. godinu nagradom Ruske federacije za građansko dostojanstvo. Meni je čast da predstavim književnika i novinara Dragana Filipovića. Dobro večer. Drago mi je što ste ovde. I meni je još draže jer ovo je još uvek i moja kuća na neki način, iako sam već 9 godina u penziji. Ovde sam proveo radni vek i ovo je bio drugi deo moje porodice. Vi ste naš sugrađanin, vi ste neko za koga slobodno mogu da kažem da ste najviše nagrada osvojili kada je reč o novinarstvu. Pa je, valjda zato što sam toliko dugo trajao. Ja bih to tako rekao, a imao sam tu privilegiju, zaista je privilegiju da radim u neka druga srećnija vremena, kada se moglo mnogo više i kada je takođe bila naravno restrikcija i cenzura svojevrsna, ali je bila i takozvana vidovitost, dovitljivost novinara i hrabrost da se kaže između reči. Pa sam ja od takvih legendi u ovom Šapcu, u ovom Glasu su takvi bili Dragiša Penjin, Obratković, Miodrag Spajić, Jovan Ivanković, Branimir Škulić i kao snimatelj i prvi TV dopisnik televizije Beograd, pre TV dopisništva koje sam kao zvanični ja preuzeo. Ali, kažem, učio sam od najboljih, učio sam se u novinarstvu, u televiziji sam bio pripravnik s fakultetom i sa 6 godina radnog staža, ali sam se naučio tom zanatu i zahvaljujući tome, eto, nešto sam napisao, onako kako sam naučen da je novinarstvo, to bi sad želeo zbog gledalaca da ponovim, novinarstvo nije puko beleženje, nije novinar notar. Novinar je onaj koji nešto menja. Ja sam imao tu sreću, tu radost, tu čast da svojim tekstovima promenim, da žena dobije stan kad se otkrilo ko je, da čovjek pronađe oca posle pola veka ili 30 godina, da sazna da nije umro kao partizan, nego da je sahranjen u Norveškoj i da ode tamo da vidi da je oni to čuvaju kao velike spomenike i da ga naravno da ne pomeri. Učestvovao sam u događajima. To je san svakog novinara. Da nešto promeni, da neko pomogne. Ja sam ga ostvario i se nalazim u književnosti i naravno još sam aktivan. Pišem za Podvinjske novine kad god mi se ukaže prilika. Naravno. Je li bilo boljih, svakako da je bilo, ali je li bilo dobrih vremena za novinar? Pa u ovoj zemlji sam upravo rekao bilo je. Bilo je mnogo, je bilo časnije, ne samo u ovoj zemlji. Vidite, recimo ja sam uporedeću to sa, možda baš zato što je 20 godina od bombardovanja, a jedna priča u ovoj knjizi je povratak u bombardovanu Srbiju. 96. kad sam ja prvi put otišao, a boravio sam 11 puta na tlu Sjedinjenih Američkih Država i Kanade, eto, dogodilo se da je bio to 99. godine nesrećni moj odlazak, ne očekuju tako nešto. Doleteo sam iz Rochestera u Čikago i baš sam kod našeg jednog Pere iz Pećanca, on je rođen u Peći kao mali, kao dečak je došao ovde i zato je bio naš u Šabačku tu takozvanu ambasadu, to je bila restoran, ja onda sam naručio naravno naše ćevape, omiljeno jelo iz mog detinjstva bilo i bilo je tačno, sećam se jako dobro, bilo je 8 sati uveče, on izašao beo kao smrt i rekao bombarduju Beograd. Či mene je rat zatekao u Americi i ja sam znao da mi je povratna karta za Beograd i da će me oni svakako zadržati iz nekih drugih razloga. To ja objašnjavam u priči da sad ne ulazim u detalje. Uglavnom ja sam našao načina kamionom preko prijatelja sakriven pređem u Kanadu i tamo opet zahvaljujući prijateljstvu i čoveku našem koji je već 25 godina radio u poluvojnoj organizaciji Pošta, PTT, uspeo nekako mučno preko 3-4, koristeći 3-4 prevoznika, avioprevoznika
Italije, Mađarske i Bugarske, da se vratimo. Je li to jedna od priča koja se nalazi u knjizi? To je povratak u bombardovanu Srbiju. Dobro, povod za našu priču jeste zapravo knjiga pripovedaka koja je ovih dana izašla iz štampe Komad Taina i ovo je zapravo nastavak prethodne, tako zbirke. Ovo je u stvari svevrsni nastavak prethodne dve zbirke i da kažem njihova dopuna, ako to mogu reći, jer ne može se nikada dopuniti. Toliko je stradao naš narod. Mogu najkraće kažem ono što je Dobrica Ćosić prvi zapisao, da je ovo pojedinačna istorija srpskog naroda u 20. veku. Tragična istorija, ali pojedinačna. U prve dve knjige je 20 priča, ovih novih je 12. Znači to su 32 priče, a ima mnogo još neispričanih. I sve su naravno tragične. Ono što bih ja želeo ovde i vama i gledalcima da kažem, to je da je stradanje ovog naroda neverovatno i neverovatna njegova snaga opstanka. Jer ako je u prvom ili velikom ratu stradalo 30 i nešto odsto stanovništva, pritom se zaboravlja, a i ja sam nedavno to saznao u Hesenu, kad je ta moja knjiga predstavljena u Frankfurtu, da je čak 60% muške populacije stradala. A ovde, u Podrinju, u severozapadnoj Srbiji, blizu 80%. Lekari, naučnici, svi drugi smatraju da nema obnove roda, nema obnove naroda posle stradanja više od 50%. Mi smo preživeli i Veliki rat, i Drugi svetski rat, i streljanja u Kragujevcu, Kraljevu, Dragincu, i Jasenovac. Preživjeli smo Banjicu, Sajmište, preživjeli smo strašna, 100 za jednog, najstrašniju Hitlerovu naredbu, a kada su ta streljanja i obavljena, i ovo nesrećno bombardovanje u kome je nedužan narod potpuno stradao, i još smo živi. I još se ne damo. I još smo nepokorni, a pritisci su još uvek, mi opstajemo. Da kažemo da su pripovetke u ovoj knjizi, dakle, istinite, tako kao i kada je u pitanju Vojnikova Breskva, dakle, drugi, ovaj rat, NATO bombardovanje, sve su to istinite priče. Sve su istinite priče, od prve do posljednje, sve su nastale na istinitim događajima i osim moje te literarne malo umetničke, ako tako mogu za sebe uopšte da kažem, dopune ili malo literarne obrade, to bi bilo pravilnije rečeno, sve je ono što je suštinski zadešavalo naš narod. A osnova je, rekoh i moram da ponovim, da je to samo deo onoga što je ovaj narod stoički podneo. Komad Taina, interesantan naziv. Hoćemo možda da ga objasnimo i da kažem možda neko od mlađe generacije i ne zna šta je to. Pravo da vam kažem, ja sam palo sproveo anketu kad je... Jel znaju? Niko ne zna. Od 100 upitanih nijedan nije znao. Nijedan jedin. Taina je, da kažem gledalcima, vojnički hleb iz Prvog svjetskog rata i to ne običan hleb. Taj hleb je bukvalno spasao. Taj hleb je mogao da traje između 15, 20 i više dana i da se jede. I da bude hranljiv, neobično hranljiv hleb. I on je kroz Albaniju naše održao u životu naše vojnike da stignu do plaža Jadranskog mora, da prežive i one časove čekanja na brodove koji nisu stizali. Znam da nije bilo cara Romanova, drugog ruskog cara koji je postao ultimatum da ti brodovi ne bi ni stigli, ali to je već neka druga priča o kojoj sam ja ovdje i govorio. Dakle, taj Taina je višestruko simboličan i mnogo mi je drago da se baš to ime pojavilo evo i u mojoj knjizi. Recite mi kako može čitalačka publika da dođe do knjige? Hoće li biti neka promocija? Pa evo, to sam želeo da posebno kažem. Tek je upravo izašla, a još vlada interesovanje i za onu knjigu prethodnog Vojnikova Breskva. Moje lično mišljenje je da je Vojnikova Breskva ključna. Ona je zaista doživjela veliki uspeh kod čitalačke publike. Ta je priča u stvari pokrenula sve.
I sve ovo što postoji, to je u stvari vojnikova Breskva, to je ta tragika, ali i simbolika srpskog naroda je stalno ne samo stradanje, nego i upornost i snaga, ljubav prema životu, ta naša kočopernost, naš prkost, nismo pokorni, jednostavno, i zato smo i danas smetnja. Da u ovoj televizijskoj emisiji ne imenujem strana, ali znamo da smo pod stalnim pritiscima i da odolevamo. Šta hoću da kažem, još vrlo bitno, bar ja tako mislim, trebalo bi da svako ko je u situaciji zabeleži, ako zna neke takve događaje, da ostane. Jer kao što se ovaj Tajn, evo ime, zaboravilo, tako će se zaboraviti i događaj još pre. A bez poznavanja prošlosti jedan narod ne može da gradi budućnost. Pa da li je neko pisac ili se samo osjeća da je pisac ili je sad dovoljno pismen da zabeleži sećanje baka i deka ili nekog još starijeg ili nekog komšije starijeg, istiniti događaj, pa to je već dragoceno. Da se ne zaboravi. Da se ne zaboravi, tako je. Nikako. Šta ste mi rekli za promociju? Da, za promociju sam zaboravio da kažem. Promocija je prva, naravno, ovde u Šapcu, u mom domu omladine, kako ga ja zovem i dan danas, Vera Blagović, to je kulturni centar, 23. aprila u 19:30 časova. 23. aprila u 19:30. Bićemo tamo i mi. Dakle, pozivamo čitalačku publiku da dođe. Ako vam se dopala Vojnikova Breskva, verujemo da će i ova nova knjiga lepo izgleda. Hvala vam, to je moj sin Vuk radio kao i na prethodnim i baš je odabrao Tajn onakav kakav jeste i simbolika, eto, tog hleba je velika. Hvala što ste došli u moju emisiju. Ja moram da, evo, spomenuli, moram da kažem da je retko i kod nas ovde, a i u svetu, 3 generacije koje pišu, vaš otac, vi, vaša ćerka, dakle, novinari, književnici, to je nešto što je sjajno. Ja ću samo, hvala vam najpre, veoma sam počastvovan, nas 3 smo novinari. Prvo je otac bio novinar u Glasu Podvinje, došao je kao saradnik, otišao kao pomoćnik glavnog urednika i tu u jednim novinama, u Glasu Podvinje. Pa sam ja proveo čak 42 godine, mnogo, ali sam naravno bio međuvremeno i u televiziji, bavio sam se i bio sam direktor i glavni urednik Radija Šapca, tako da nisam ja bitan, kćerka izvanredno nastavlja taj posao. Ali ja bih, što se tiče pisanja, pomenuo i generaciju ispred mog dedu. Znači, moj deda Žika Popović je i režirao, i pisao scenarija, i radio, znači, duži je taj nit profesora književnosti. Sjajno. Svi smo, znači, moj deda, moj otac, ja i moja ćerka. Svi smo, i sve to književno, zamislite. Da. To je ipak jedna, tako bih rekao, genetska predodređenost, verovatno. Hvala vam što ste bili gost Šabačkih hronika. Hvala vama.